3 dana fason. Baba mu odavde, on ima neki kafić u Beogradu, znaš. Prebogat je, bre. Pa jeste videla ko? Jesu. Kako se zove? Marko. Što niste upoznali? Dvoje. Misliš? 100%. Sigurno, bre. Kako me, brate, ova glupača nervira? Izvini. Ajde iz kulere, propušta. A da mi padnemo s časa sada? Ajde, neko se smoja. Da, dobre, možda je onda ću kafiću. Nećemo. Ajde, ajde. Kreći. E, ajde samo probajte nas da prijavite. Šta pričaš više s njom, brate, ajde. Dobro, izvini, ajde. Tamara! Tamara! Ej, jel su nas upisali? Ne. E, pa super. Hvala ti puno. Ništa. Ajde, još koji put mi se zahvalim, molim. Dobro, izvini. Ko vam je to? No bre, neka paćenica iz našeg odeljenja. Keva joj jalko sam i ne zna ko joj je ćala. Pa mogla je da sedne s nama. Nije, jer je pačen. Šta radiš to, mama? Ja? Pa ne znam gde je ona flaša. Ne znam. Ti ništa ne znaš. Aj, šta me gledaš? Izvini. Ćao. Video sam te juče. Ti ideš u školu s ovim devojkama što su sedele sa mnom za stolom, tako? Hoću da te odbacim do škole. Ne, ne treba. Pa, ajde, usput mi i onako idem do pošte. Ajde, sedi, slobodno. Kako se zoveš? Tamara. Drago mi je, Tamara, ja sam Marko. A koji si razred, isto drugi? Da. I, kako ide? Pa, dobro. Odlično sam. Odlična. Svaka čast. Bravo. E, meni je baka inače odavde. Sad nešto nije baš sa zdravljem najbolje, pa sam ja odlučio da budem neko vreme ovde. Gde živi? Dole, u selu. U selu. I? Jel se dešava nešto? Jel izlazite? Jel neko zezanje? Pa, ne baš. Mislim, ja ne izlazim. Kako to? Ali imaš dečka? Ne. Pa kako tako lepa devojka da nema dečka? Hvala. Nema na čemu. Kad završavaš? U 1. Mogu da te sačekam, da te odbacim kući posle. I onako imam neke obaveze uopšte. Ma neka, sama ću peški. A ako se sretnemo, idemo zajedno, može? Okej. Bože, koliko si ti drugačija i ozbiljnija od ovih tvojih drugarica. I pametnija. Ja ne pamtim kad je meni vreme ovako brzo prošlo sa nekim. Hoćeš možda da pojedemo nešto? Ne, ne bih. A sa kim živiš? Sa majkom. A otac? Duga je to i bolna priča.
Okej, ako ne želiš da mi pričaš, razumem te potpuno, nema potrebe. A sad te molim da ipak pojedemo nešto. Sigurno nisi ni doručkovao. Priznaj. Nisam. Znao sam. Konobar, sad ću da te nahranim kao princezu. Želi. Vidimo u kolima tvoj Marko. Znaš ko je bio pored njega? Kako? Tamara. Ja me ložiš. Majke ti. Napaj se ga. Nikad nisam pobegla iz škole. Jel ti žao? Nije. Ovde je stvarno prelepo. Tamara, ja... Mnogo mi je žao što se mučiš. Što si tako sama. Ja sutra moram za Beograd i ne znam kad ću ponovo moći da dođem, znaš? Poveo bih te sa sobom. Bio bih najsrećniji čovek na svetu kad bi pošla sama. Kraj škole. Na jesen ćeš nastaviti tamo. Znam ja ljude neke, veruj mi. Pa dobro, šta imaš od života ovde, recimo? Meni nikada ni sa kim nije bilo ovako. Znam, znamo se tek par nedelja, sve to stoji, ali ja... Ja se nikad ovako lepo nisam osjećao. Sutra kreću. Pući ću ako ne kreneš samo. Sve petice, mama. Šta kažeš? Ma nešto. I nemoj ništa. Ja dočekam da stignem. To su ovom sajtu? Aha. A meni se još nijedan nije javio. Meni jeste, bar sinać. Opa, i? Pa ništa, kao ide malo da se topisujemo i jesmo malo. Bravo, bravo. Pa lepo. A jel imate tvoju fotku? Ima. Evo. Dobra riba, dobra. Super je. A reci mi kako se zove? Tašana. Tašana, brate! Tašana. I? Pa ništa. Kako bre ništa? Slušaj, to trebaš odmah bre da savjetiš, jel odavde? Da, odavde je. E, ljudi, ajde ja moram da se vidim s ovom mojom. Ajde, vidimo se. Ćao. E, vidimo se. Kakvim se, ja debilima družim. Aj, otišao sam ja. E, čao.
Gasi to. Evo. Ukinuću ti i telefon i kompjuter, već sam ti rekao. U redu. Jel sve okej? Jeste. Ajde. Ajde, budim tu ujutro. Poslala mi je gomilu fotki. Baš je lepa. I kada ćete da se vidite? Pa nije mi ništa odgovorila. Ja sam se još bio sa vam mojim. Ozbiljno? Mhm. Bilo je ludilo, brat. Slušaj, moraš odmah da savjetiš ovo tvoje. Nema čekanja, brat. A znam. Ali nema čekanja. Znam. Je, ljudi, ćemo unutra. Ajde. Ajde. Kakve? Šta ima? Gde si, brate? Šta ima? Evo, brate, gledaj, ako tebe. Viđamo se pred večer. O, bravo, majstore! Blago tebi, čovek. Jedva čekam je. Treba, brate. Nemo bre više da čekam, šta ostaje, brate? Nemaš tu šta, samo. Spreman sam, spreman sam. Ti si Petar? Da. Ja sam Petar. Da sednem ja malo, Petri. Evo smo. Čekam nekog. Znam. Mene čekaš. Ne. Da, ja sam... Da nešto nije u redu. Ja sam Tašana. Ali ja sam se dopisivao sa... Sa mnom si se dopisivao, da. I baš lepo pišeš. A i fotografije su ti lepe. Pogotovo one gole. Jedva čekam da ga vidim uživo. Ne, ovo... Stani, ovo... stani, sedi. Ili, šta ti misliš? Šta će da kaže o tvoji tata i mama kad im pokažem ove tvoje fotografije, a? Ili, recimo, tvoji drugari iz škole, šta će oni da kažu, a? Nemojte. Ajde, nemoj da se praviš blesav, Petre, ti si veliki dečko. I ti si lep dečko. Ja, vidiš, davno nisam video tako lepog dečaka. Baš si onako super, ali treba da se opustiš, jer obojci može da nam bude baš lepo, a? A tako? Ajde, daj mi ruku. Alo, Petre. Šta si mi pitao? Koliko imaš časova? Sedam. Ukinuću ti kompjuter, majke mi, ti zveraš celu noć u to. Ajde, čoveče, zakasnit ću na posao. Ajde!
Opa, i gde je naš veliki zavodnik? Ajmo, pričaj kako je bilo. Nije došao. Kako je nije došao? Kako nije došao? Pa nije. Ja, prave seljanke. A baš je ono seljančura. Ja, najviše mrzim te što se poliraju, ali brate, hoću, mili neću, stvarno čoveč. Hoćeš ili nećeš iti, bre. Evo sad sam se setio, jeste čuli šta se desilo ono Živkoviću iz 4-6? Šta je bilo? Znači, cirkus napravio. Šta je bilo? Ladno mu, neko okače njegove gole slike na fejsu. Au, brate. Znači, odmah ih je izbrisao. Znači, kaže kao ona neka devojka sa onog sajta okačao. Znači, ceo cirkus se napravio, fazom direktorka zove roditelje, razredna, ne zna šta da radi. Svi mu se smeju, znači, potpuni cirkus, ne može da povjeruš. A on sam ne zna ni šta da radi, znači, Živko je napaljen i kreten. Ali ne mogu da... A da dođeš do te mere, čoveče, alo. Petre, šta smo rekli za mobilne na časove? Izvinite. Nastavi da prepisuješ. Redu. Bravo, sin. Šta je s tobom? Ništa. Da nisi neko keco dobio? Nisam. Hoćeš da jedeš nešto? Ne mogu. Ide malo napolje. S kim? Sa Dejanom i Sašom. Nemoj dugo. Neću. Tata, imam... Ma ništa. Aha. Hvala ti. Kažem, nemoj dugo. Ujutro ideš rano u školu, ajde. U redu. Imali da živite. Nemoj, Mile. Šta nemoj? Nemoj, Mile, nemoj, Mile. Ti si je tako vaspitala. Mile. Dosta. Ista si ko i ona. Tata. Nema tata. Nema ničeg više. Do popravnog ima da sediš tu i da radiš sve ono što treba. Nećeš nigde ići i ni dinara nećeš dobiti. Kud te napravi takvo? Mama, ćuti. Samo ćuti, molim te. Kako si to uopšte mogla da nam napraviš? Nisam ja kriva. Nije htjela da me pita, znaš da sam učila. Pa šta da radim, da se ubijem ako treba? Ne lupaj gluposti, dete. A mi ti pružili sve. Sve što smo mogli. A ti? Opravo je, tata. Nema ti sad nigde. I tako ti kaš. Cijelu noć nisam spala. Dobar dan, tata Mico. Zdravo, dušo. Odmah su tu pregli da radiš, a? Mhm. Stvarno, Milice, kao da je pobila pola sveta. Ajde bre, jedinica ko jedinica, popravi se to. Ajde. Ma. Nego da ne mučite vi sebe i ovo dete. Došla je Stankova dalja rođaka iz Austrije. Ne znam, jesi ti sećaš nje, Milice? Dušanka se zove. Ne. Biće da je ona otišla pre nego što sam se ja udala ovde.
pitala me ima li kakva naša devojka od poverenja da ode preko leta da joj decu čuva. Ja se odmah setila vaše kaće. Nema šanse, Mila neće pustiti. Nema šanse, nikako. Vivi, stvarno kao da je neko umro. Ajde, neka dođe žena pa se dogovorite. Njoj se žuri za koji dan se vraća. Meni muž čuvala je dete, jedna devojka iz našeg kraja, ali ona morala da se vrati kući. Tako da, eto, mi sad tražimo nekog novog. Neko mora da se bavi decom, mora nešto da im skuva, da se prošeta sa njima, pošto mi radimo po ceo dan. A ja sam čula da je vaša ćerka divna devojka. Kako se zove beše? Katarina. Keti, jeste. Jako lepo ime. Ima popravni u avgustu. Pa to je neverovatna koincidencija. Mi se 20. avgusta vraćamo. Može da se vrati sa nama. Iz čega je popravni? Iz matematike. Ma idi. Moj muž je završio matematiku. Može onda je pomogao. Ne znam. Ne znam. Slušajte me, ja znam da vi oklevate. Mislim, banula vam u kuću neka nepoznata žena. Ali verujte mi, moje namere su poštene. Mogu da vam kažem još jednu stvar. Platit ću je isto koliko sam platila i prethodno ovu devojku. 500 evra mesečno. 500 evra? Mesečno. Mogu ju napred da vam dam pare. Ne znam da li će ona hteti. Baš su te upregli ovde. Jasu. Strašno. Mnogo bi ti bilo lepo kod nas u Beču. Imam divno decu, mislim nije što su moja. A stvarno ne zaheruje mnogo. Ti treba nešto da im skuvaš, malo da se prošetaš sa njima i to je to. Znaš da kuvaš? Znam i sa dacom. Ma jel da, molim lepo. Dobro, jesi bila u Beču nekad? Ne, nisam nikad nigde bila. Dobro, ovako ćemo. Ti ćeš da razgovaraš sa tvojima. A ja ću ti im ponudim tvoju zaradu 2 meseca unapred. Može? Nemoj, molim te da mi se brineš, ti ćeš da imaš svoj dinar. Da si kupiš nešto lepo u Beču. Znaš šta ima u Beču sve? Što se kaže, nema čega nema. Dobro. Imaš pasoš? Imam, tako što sam ga izvadila. Trebao mi je za tu matursku ekskurziju, međutim, moji mi nisu dali da idem. Dobro, dobro, odlično. Vidi kakva si mi lepa. Ne znam. Treba da učiš. Učit ću tamo, tata, kunem ti se. Pa mi je super šansa. Em će ti vi zaraditi, em napokon ću videti malo sveta. Molim te, tata, pusti me da idem. A da je pustiš, Mila? Pa što žena je fina, video si. A i mi navalili ko da je neko gubila. Šta? Otiće, vratiće se, položiće. Kako tek tako da dam dete u nepoznato? Pa nije nepoznato, žena je poreklom odavde. Ali niko je ne zna ovako. A i ti sad u neke istrage. A taj novac ti ne zaradiš ni za godinu dana. Dobro. Znači, mogu da idem? Možeš. Daj mi pasoš. Molim? Daj mi pasoš. Jesmo li blizu granice? Još malo. Sad ćemo uskoro da stanemo. Gde? U kafanu jednu. Ok. Bravo. Lepa je. Evo nas. Jaka je. Ajde. Što se dešava? Vođa će na šipku. Što sam ti rekla? Ko je to? Tvoj bog i otac od sad. Si uzela pasoš? Da, da, sve to ništa ne vredi. Okay.
Jeli, što se vratila mušterija za? Ja... Ako ti nisi dobra, onda ću ja morati da ti pobijem sve tvoje. To znaš? Jasno mi je da se plašiš. Nečim te ucenjuju, prete ti. Sumnjamo na njih dvoje još odavno i znamo šta su radili u toj kafani. Ali ako nam ne kažeš tačno šta je bilo, nemamo ništa. Kaća, ej, dovešće neku drugu devojku sličnu tebi, silovaće, bit će sama među njima. Ajde, reci mi. Ja sam kriva. A nisi ti ništa kriva. Tvoji roditelji jedva čekaju da te vide. Oni sve znaju. Znaju. I jedva čekaju da te ponovo vide. I brinu o tebi kako si. Kaća, morat ćeš da svedočiš. Mi ćemo te zaštititi. Ali ako ne budeš rekao tačno što je bilo, nećemo moći da ih kaznemo. Slobodno. On me je silovao i rekao mi da moram da budem s drugima. Ja pokušala sam jednom da pobegnem. Pretukao me i rekao mi da će sve da kažem mojima. Da će ih ubiti. Imaju po fotografiji rekao i da će ih svi videti. Ja... Nisam nedeljama razmišljala da pobegnem sve dok me jedan od njih, neki od njih sa kojima sam spavala, nije pretukao. Onda sam samo istrčala. Nikoga nije bilo u kafani. A šta ako ih ubio? Kako ih gde onda da se vrati? Svi će saznati u kraju, ja oni mogu da podnesem. Jasno mi kroz šta si prošla. Ali moraš da veruješ da postoje ljudi koji mogu i žele da ti pomognu. Ajde. Biće sve okej. Plaši me. Mama. Ja ne mogu više ovako. Otići ću. A gde? Ja volim jednog dečka. I ne mogu više da živim ovde. A ko je on? Zove se Marko. I on mene voli. Molim te, ne dođi sutra da se upoznamo. Izvini. Nisi ti ništa kriva. Ako voliš, to je lepo. Samo ja moram da vidim ko je on. Izvini, dušu. Izvini, neću više da pijem. Izvini za sve. Nek dođe on. A mama te sutra vodi u grad, da ti kupi nešto za petice, Tata, imam
Ma ništa. Aha. Tata, imam problem. Šta je bilo? Upoznao sam neku devojku na internetu. Dobro. Mi smo se dopisivali, ona mi se svidjela i tražila mi da je pošljem neke slike. Gole slike. Ja sam je poslao. I onda mi smo trebali da se nađemo i to nije bila devojka. Nego? Mi neki muškarac. Jači i veći muškarac od mene. I? Pretio mi. Tata ucenjivao me. Rekao je da će da pokaže svima te slike ako ne pođem sa njima. Ne znam šta da radim, tata. Rekao je da će svašta da mi radiš. Biće sve u redu. Dobro, bit će sve u redu. Neće on nikog da ucenjuje. Sve će biti u redu. Prijavit ćemo ga. Sve će biti u redu, sine moj. A da je pustiš, Mila? Pa što, žena je fina, video si. Ne znam. Treba da učiš. Ali tata, molim te da idem. Ne. Vrati onaj novac sutra, Milice. Nešto tu nije u redu. Rizično je to. Ali tata, molim te. Ne. Ne mogu tek tako da dam dete u nepoznato. Aj sad, knjigu u šake, pa da položiš to. No.